dođe do 18 godine, ono neka izgase pesmu. Ona nadire, nailazi, ona nasrće, ne bira, ona protiče, statira, ona navada, dotira. Nju svi vole, od miške pa na dola, na tabu i ne jebava i na stomak nikad ne spava, ona ulazi u klub. Ko u diskoteku, ona momčići izluđuje i na pato završava i svi je znaju. A ona ne zna nikog, na veliki odmor naručuje samo prilog, ona se estetiku zrači, nema pojma šta to znači. Kad se ona završi sa žorke, onda po ulice povraćke pljuje. Njen karakter čvrši od čeličnu žicu, ona si ga uvek nosi s nju u torbicu, od firmiranu odeću, samo uvoznu koristi, može švercovano samo da kreator nije isti. U šopinzi ide samo kad legne deči, išlo bi se na redovno, ali u nemaština spreči. Kad su skači na štikle, dobija vrtoglavicu, pa onda odmah mora stepi jednu moju kravicu. Se malko povrne, pada, ide kući, sutra rano ima prečas veronauku, ona uči. Ona je super foksa, ona je vrh, a pritom i ekstra. Ona bi dala sve da ju jebe ko stigne. A mojega ona juri drugi da bi je stigli, ajde osudi se, pa vojna migli preferira stariji vršnjaci, izbjegava još nisu mutirali i to voj ne odgovara, ona pohađa aerobici, steja se po teniski tereni, po solariju mi se zavlači, po zlačenu bižuteriju, po ruke kači, na pijac se na babu ne javlja. A šta radi baba? Pa ona žena na pijac sira prodava i nema problem na kolena da pada, ne mora čak ni da imaš auto, mada svu garnosti ne barata, osim ako ne zatvoriš vrata, SMS-ovi kuca, padežina gađa, pointu promašuje, srpski natuca, ali nije važno, ajmo ruke gore, ona je na tronu, ona je foksa. Cijelo je, udarimo jedan solo salodej. Samo turbo. Živo, živo. Sitno. Dolazi u ozbiljne godine, stižu prve menstruacije, bolne depilacije, prvi simptomi raka grlića materice. S drugarice se šetuje, da li slobodno ne pituje, po ulice nabada i to je teško pada, ali cenu ona uredno plaća jer dobila bi šećer, da je još strunku slađu od estetsku hirurgiju, koristi plastične minđuše, koristi lak za nokti i to onaj žuti, ali od toga nema ništa jer mamoj se ljuti, od ofucane klinke dobija temperaturu, a to se leči švarci i kavurmu jeste. Ona veruje makrobiotiku jer deda moj poklonio njenu ličnu motiku, od časopisi čita lepotu i zdravlje, od onda se isključivo maže s mleko kravlje, horoskopi čita i da je neko pita ne bi se zajebala jer to jeste latinica, zbog dijete jede samo paštete, ugledalo se zveri po Facebook hara, slike voj lajkuju kod je Dara Bubamara, noćni život poznaje u prsti i za to ima dokazi čvrsti, ali ja sa to ne mogu da se pomirim, ja bi radije da sve to da zažmirim. Ona je super foksa, u stomaku je nešto lupa. Ona je foksa prava, kod nju je sve na izvolte. Al badala. Sada ju upoznavu na delu. Zamisli ovako, mračna diskoteka, sve na nju čeka. Normalno svi se zbrali i iz prigradska naselja, a i drvari sišli iz sela. I ide radnja. Ona ulazi strasno na podu, sve masno razgrće masu sa svoju grimasu i pada u transu, na mene baca pogled, ja ni kriv ni dužan, jebi ga kad sam dosadnut, apaciran se pa prisustujem tom skupu, nije da se vadim, obično ne čupam pa sadim, ali aj sa šta je tu je, mora da se repuje, sevaju butine kao munije, vetrovi strasti cirkulišu po sali i ko za maler DJ moju pesmu pušta i to onu laganu skune, možda se džuska, postajem nestrpljiv, šta će sada bude, počeo ko da mi igra nokti, mi se znoje koji jebe, mislim se u sebi, što zbog nju da se cimam, ali opet ko ne bi, ona kreće da mi priđe u meni, sve se ruši, pritisak je nepodnošljiv, zuji mi uši i evo je već tu je, taman da mi se obrati, ja se riknem i rekao je, čekaj, stani! Idi kući, dete, će se preladiš. I ona me tu zamoče.